koju rupu? Tam. Tam, a ja ću da ubacim tam. Ne devetku, mislim, šesticu ću ubacim ovam. Promašio si je cijelu. Čekaj, polako. Hvala ti. Nemoj ništa ti, promašio sam celu. Bravo! Ao, govno ne Gledajte pobedu! Strujo, hvala na 500, hvala ti na 100, hvala svima ljudi na donacijama. Kako sam najjači! Kako ti jebe mater u pičku? Kako sam najjači! Pa i sad! Sad će ti jebe mater. Dobro. Musa Jarca Dere part 2. Ljudi, uništio sam ga, ljudi. Promašio. Ajde u pičku materinu bre i ove kugle. Jebem ti kuglu dupeja. Snajper. Pa ovo moj deda Slavko bi udario. Kako ušla, pičku brate, materinu. mili. Ajde, beži tamo, ja cepam. Cepam ti ga materi u pizdu baš. Koliko je? Koliko ljudi? 3-1? 2-1. 3-1, dobio sam neku... ovu. 3-1? 3-1 za mene, hvala lepo. Teram ti kurac u kuglu. Nađi di je jebe mi u familiju. Ova si se ti